Ne. Ne igraš? Ne. Otkud ne igraš? Otkad sam prestao, možda sam prošlo me jedno 3-4 mjeseca društvo, ajde, otišao sam i vidio sam da je to opasan sport za mene. Šta to znači? Znači tako što ti hoćeš da igraš, Ja? više nisi fizički na tom nivou, Ja? mozak reaguje, a ne može telo da ti isprati. Može se povrediš veoma brzo. daj. Da. Znaš, refleks. Mozak zna da može. Nikad nisi zaigrao košarku? Ne. Jednom? Jednom jesam to, posle par meseci kad sam prestao, a posle toga ne. Raja? Ne. Kažem, 30 i nešto godina si igrao, imaš reflekse koji ti govore da može to da uradiš, a telo ne prati, nisi na tom nivou. I onda je... A možeš druge... A druge sportove, da. Ali nije to nešto što ja sad sedim ovde s vama pa kukam oko toga, to su moji izbori i ja svesno donosim te izbore i odluke, jer i dalje volim taj osjećaj na terenu. Ali sigurno da nije to kao što je nekad bilo i naravno da je teško meni sa svim iskustvom i postignutim da na neki način prihvatim i osvestim na terenu da jednostavno, kako da kažem, toliko mi opadne nivo igre da ne mogu da... Ja anticipiram, znam gde će lopta da ide, ja mentalno sebe, ali telo je kao, ne znam, kako da kažem, usporeno. I onda osjećaš kao da si stalno za pola koraka sporiji od ovog preko puta mreže. To te izluđuje. Naravno te izluđuje, kako te ne izluđuje, mislim, zato što će budeš najbolji. I hoćeš da ga pobediš kogod je preko puta. I to je to šta da radim, takva je situacija kakva jeste.